Jedino što sada bi trebali da odrade malinari, znači to pričam za zasad u rodu, da izvrše tu neku korekciju, malo korekcijsku rezidbu, odnosno znači po jednom dužnom metru bi trebalo da bude 5 do 7 izdanaka koji se ostavljaju za rod. Znači, obično mi savjetujemo znači, da tokom jeseni se ostave 10 izdanaka da bi mogla da se izvrši ta korekcija za proleće. I ono što bi mogli da oni odrade sada proizvođači, to je ta prolećna prihrana. Znači, prolećna prihrana ide azotnim đubrivima i mi preporučujemo da to bude u više navrata. Znači, to može u 3 do 4 navrata da bude tokom proleća od marta negde do kraja maja meseca.